За следващи фокус потребна су нам жица, материјал 4,5 V, електромотор и жица којима ћемо га повезати са батеријом. Овим фокусом, значи ово ту што се не види је електромотор. Та електромотор, ова конкретно изгледа из играчка, дечјег аутића. Можете та електромотор наћи у веш машини, možete ga naći u fenu za kosu, možete ga naći u ventilatoru. Znači, a što želimo pokazati ovim pokusom? Želimo pokazati da se električna energija iz baterije pretvorila u mehaničku energiju. Znači, električna energija je postala energija gibanja. Idemo na kapsulu.